Početak je juna i većina bašti je već posejana. U konvencionalnom uzgoju bašte su posejane, završene, zatvorene i čeka se skupljanje plodova. U bašti Trag biljke, u motivacionoj biobašti, mi imamo kontinuitet setve i sadnje. Zapravo, naši kalendari vam daju signale da stalno nešto sejemo i sadimo u skladu sa klimatskom zonom. Zato sada, kada ulazimo u jun može biti sasvim novi početak za one koji tek sada postavljaju baštu, ali i kontinuitet za sve one koji su baštu već postavili. Zato ću vam sada reći šta sve ili šta još uvek možete da sejete ili sadite u junu da biste postavili svoju baštu. Jun je mesec kada još uvek sve možemo da sejemo i da sadimo u bašti. Naravno, postoje nekakvi uslovi, a to je da imate sadnice kultura, kao što su paradajz, paprika i patlidžan. To su kulture koje obavezno idu u sadnicama. Takođe, kupusarice. Ali što se kupusarica tiče, postavljamo majski rasadnik, pa ćete ih svakako imati u skorijem periodu. Ono što mi je mnogo lakše da vam pojasnim šta zapravo ne možemo da sejemo u junu. U pitanju je mrkva, šargarepa, paštrnjak, celeri se ne mogu sejati u junu, osim ako imate sadnice, i ne možete sejati bob. Većinu ostalih kultura zaista možete da sejete i na taj način možete da postavite sasvim novu baštu. Zamislite, sada gledate ovaj video i razmišljate o tome, pa čekaj, što ja ne bi probao? Što ne bi probao jedan permamodel? Pa možda eventualno dva. Što ne bi probao da ubacim makar nekoliko kultura da probam? Ja vam kažem, možete da postavite celu baštu. Samo je potrebno da imate dobru volju i da poslušate do kraja kako da se snađete u situaciji da neke kulture nemate i kako da što lakše postavite, odnosno posadite sada, kada je već jako toplo, neke kulture. Što se sadnje paradajza tiče, stvari su vrlo jednostavne. Potrebno je da nabavite sadnice. Povoljna situacija za sve vas koji sad ulazite u junu je što su sadnice trenutno u rasadnicima vrlo jeftine. Zapravo, uglavnom su svi već posadili paradajze i ono što im je ostalo u rasadnicima jeste višak. Takođe, ukoliko imate prijatelje baštovane, i oni su posadili paradajz i imaju višak koji svakako žele nekom da udome. Ovo je determinantna sorta. Želim da vam pokažem kako ćete održavati usput. Vidite da sam ja skinula samo donje listove i dalje determinantnoj sorti ne skidam zaperke. Ne smete determinantnim sortama dalje gore da skidate zaporke zato što oni rastu kao mali žbun. Ono što je iznenađenje za sve vas je da sam ovu determinantnu sortu posejala u majski rasadnik zato što želim da imam sadnice koje ću ubaciti u avgustu u svoju baštu, jer determinantne sorte su sorte kratke vegetacije koje možete i dalje da sejete. Tako da svi vi koji s paradajzom ulazite u jun možete da kupite sadnice ili još uvek da posejete neku. Sa paprikama je ista situacija, potrebno je da nabavite sadnice, zato što je sada već kasno za setvu paprika. Zapravo možete posejati, ona će dati tu neki plod, ali neće svakako dobiti pun kapacitet plodova od jedne sadnice. Ono što želim da vidite jesu paprike koje su se izborile s puževima. Skinula sam oštećeno lišće i sada ona nastavlja da raste. Imamo ovde onu centralnu zonu, u pitanju je račvanje. I to je jedno od važnih pitanja u učionici kada se skida taj prvi cvet. Zapravo, u ovoj tački račvanja skida se prvi cvet. Taj prvi cvet ili prvi plod možete da vidite ovde. Dakle, to je taj prvi cvet koji ću ja sada pred vama da skinem, zato što on može značajno da uspori rast paprike. To vam je kao i kod mladog voća. Kada posadite mlado voće i pustite ga da razvije plodove, vi ste usporili njegovu vegetaciju jer biljka puno gubi na snazi, na svom rastu, kada treba da razvije jedan plod.
Dakle, vi ovdje dobijete jedan plod i svi se raduju tom prvom plodu, ali morate da znate da na ovim bočnim granama, tim sekundarnim pa i onim trećim tercijarnim granama, biljka daje najviše plodova. I mi sada nju teramo da raste, skidajući plod koji će je usporiti kako bismo konačno dobili mnogo veću količinu plodova. Uveliko smo u berbi graška. Ovo što gledate jeste grašak džof. On je zaista vrlo rodan i uskoro ću skinuti plodove. Berba je počela i odvijat će se u narednih 10 dana kako bih iza graška posejala kornišone. To nas sada dovodi do dva važna pitanja, odnosno kulture, grašak i kornišone. Iznenadit ćete se da u junu sejemo grašak. Iako sam na platformi najavila setvu graška u jesenjoj zoni, osvanuće od ponedeljka kalendari na samoj platformi gde vam stoji grašak 20. jun. Prošle godine radila sam istraživanje na temu setve graška. Sejala sam ga frakciono u različitim fazama. Naravno, seje se od 15. jula obilno za zamrzivač, ali i u junu, tačnije od 20. juna, sejala sam 3 sorte graška. Čudo Amerike, čudo Kelvedona i jednu vrstu šećerca. Najbolje je rodio Kelvedon. Rodio je sorte čudo Amerike, ali nešto slabije. Analizom utvrdila sam da je to zbog vrlo osetljivog cveta. Cvet graška je osetljiv na visoke temperature i Kelvedon je to vrlo uspešno izbegao. Dakle, ako sada postavljate svoju baštu ili ulazite u setvu, izvolite. Možete da posijete grašak, ali ono što je osnovno, morate obilno da ga zalivate. Kornišoni su vam smena kultura iza graška koji se nalazi na mreži. Taj sistem vam je pojašnjen u lekcijama koje su pristupačne onim baštovanima koji su na platformi. Također, u svim vašim projektima stoji iza visokog graška smena kultura kornišoni. Kornišone sejemo sada i čim niknu, ubacuju se iza graška. Grašak skidamo uskoro. Kada skidate grašak, ako ste u zemljanim gredicama, orežite ga, ostavite njegov koren koji je azotofiksator i između tih korenova posadit ćete ili posejati kornišone. Ako ste u permamodelima, skidate kompletan grašak, nadograđujete to mesto gde ubacujete kornišone jer je cijelo telo graška bogato azotom. Ono što je za sve vas još dodatna informacija, sve krastavce još uvek možete da sejete. Dakle, jun je, ulazite u svoju baštu, izvolite. Možete da posejete apsolutno sve krastavce od salatara do kornišona. Sada smo došli do majskog rasadnika i u kratkom videu dala sam vam savjet da postavite majski rasadnik i da se on postavlja od 25. maja do 1. juna. Zapravo do 20. juna možete da postavljate majski rasadnik, jedino što ćete optimalne rezultate dobiti ukoliko ga postavite ranije. Kada kažem do 1. juna, to je na neki način signal da svi požurite, da ne čekate dugo sa postavkom, jer zaista za postavku majskog rasadnika ja ga imam na 4 lokacije u bašti, treba vam nekih pola sata. Tu sejemo sve vrste kupusarica, cvekla, blitva, praziluk, salate, atrakcija, kraljica leta i naravno kornišona. Ovo što vidite iza mene je zonirana motivaciona biobašta. Zone u baštama su pomogle pre svega meni da vežbam fokus i da na mnogo lakši način dolazim do rezultata. Ono što želim da pogledate je da se vegetacija od početka do kraja smenjuje i smanjuje. To je zato što se dinamika rada smanjuje. To vam ujedno govori da ja stalno sejem i sadim. Ja imam postavljene nove permamodele koje ću posejati ovih dana. Tako i vi u junu možete da posejete veliki broj kultura koje vas mogu hraniti čitave sezone, a da pritom na jedan vrlo lak način uđete u jesenju i u zimsku zonu. Upravo sada želim da vidite kako se dinamika smanjuje od rano prolećne zone koja ima vrlo jaku dinamiku, kako idemo od kasno prolećne, odnosno preko kasno prolećne,
u prolećno-letnju zonu, vidjet ćete da je dinamika sve manja. To je ujedno i prednost svih vas koji u junu ulazite u svoju baštu, zato što ćete s lakoćom postaviti baštu, jer dinamika i sistem sadnje u prolećno-letnjoj zoni je vrlo jednostavan. Ovdje uglavnom nemamo tunele, već koristimo gnezda. Gnezda se vrlo lako postavljaju i kao što sam rekla, ja širim svoju baštu. Zapravo ovo je sve posejano, ovo što vidite. Ovo ispred nije posejano i tu ću samo prebacivati sadnice, ubacivati neka semena i imat ću jednostavnu dinamiku. To je zapravo prednost novog sistema projektovanja koje sam uvela, a to su projekti koji vam popunjavaju prolećno-letnju zonu, nastavljaju se dalje sa smenom kultura u novu sezonu i vama je kompletna smena kultura isplanirana do marta 2026. godine. Ovaj novi sistem projektovanja zovem savršenim zato što sam izbjegla sve one situacije koje sam imala prošle godine, a to je da kada uđete recimo u maju s projektom, ja onda od naredne sezone moram da radim reprogram kako biste uhvatili ritam, jer sezona daje konačnu reč. Neke kulture se ubacuju, neke kulture ostanu i njih moramo da ugradimo naredne sezone. A zapravo sada sam sve to izbjegla zato što ova nova prolećno-letnja zona koju radimo u sistemu projektovanja, odnosno koju postavljaju trenutno svi oni koji su ušli s novim projektima, je ujedno ugrađena. Zapravo ugrađena je u nju rano prolećna zona, jesenja zona i sve to dalje vodi do sasvim novog projekta. Zapravo ova sezona vam je gratis. Vi počinjete od 1. marta sa potpuno novim projektom, kao da u prethodnoj sezoni niste odradili ništa. Na taj način su postavljene jasne zone. Sada, kada uđete u junu u svoju baštu, postavljate vrlo jednostavnu dinamiku, jer vruće je, nikome nije do jake dinamike. Posebno ako ste početnik, vi nemate nikakav problem, niti vam je neophodno preznanje u postavci bašte. To je prednost bašti u junu. Sve ovo o čemu sada govorim odnosi se na kontinent i na planine. Planine, naročito iznad 1000 nadmorske visine, sada počinju sa većinom kultura. Što se tiče Primoraca, imam za vas jako lepu vest. U septembru počinjete udarno sa programom, jer program za Primorce se odvija od septembra do maja meseca, kada nema već kalendara za Primorce i najvažnije od svega jeste da se spremite i da upratite signale za vrlo važne kalendare koje ćemo deliti na platformi. Kada je u pitanju sadnja krompira, iznenadit ćete se da krompir možete stalno da sadite. Jako je važno samo da ga obilno zalivate onda kada je toplo i ono što je najbolje od svega, što kasnije sadnja krompira nekako izbegne zlatice. Ja sam krompir posadila pre nekoliko dana, imate kratki video na tu temu, sadnje mladog krompira. I najveća nevolja zapravo svih onih koji sada žele da posade nešto, recimo krompir, je to što ne mogu da nabave krompir za sadnju. Nemojte da tražite semenski krompir. Semenski krompir se ne može više prodavati zato što ga u konvencionalnom uzgoju prodaju do određenog roka, nakon toga se povlači sa tržišta. Ne možete čak ni onaj stari krompir sa klicama da nađete na tržištu zato što se uveliko prodaje mladi krompir. Zato nemojte da brinete puno, zato što i mladi krompir može da se sadi i mladi krompir odlično klija, samo ga zaboravite na izvesno vreme pa ćete se i sami uveriti, jer prošle sezone imala sam nekoliko kifličara koje sam dobila na umnožavanju i njih je napala zlatica. Kada sam videla da su se pojavili mladi krompiri, a da opet nisam umnožila sortu, ja sam te mlade krompire posadila. Oni su obilno rodili. Zato vam kažem, kupite mladi krompir i posadite ga na travi ili u prvom modelu. Potpuno je svejedno kako ćete se snaći. Jedino nije dobro da ga posadite u zemlju ako ga nećete obilno zalivati, jer je zemlja sada već jako topla.
Na ovaj permamodel posadila sam krompir mladi, pogledajte kratki video i vidite da je permamodel ujedno i komposter. Ovde bacam organski otpad. Ovde je mladom krompiru prilično ugodno, ne očekujem da se bilo šta promenilo jer je ubačen pre 3 dana, ali hoću da vidite da i bukvalno mlad krompir koji tek kupite u prodavnici možete posaditi i možete da očekujete odlične rezultate. Jedna bašta treba stalno da ima određenu količinu mladog krompira za jelo. Kada je u pitanju sadnja mladog luka, sada ću vam uneti jednu inovaciju. Nećete raditi tunel, nego mala gnezda svuda razbacana po bašti, gde ćete ovako gusto da posadite mladi luk. Dakle, bukvalno utrpajte sve u jedno gnezdo, nekakvih, evo ovdje recimo može da stane, pa sigurno 15 komada lučica, jer to vam je prvo mnogo lakše. Drugo, ovaj mladi luk je također potrebno skrivati između visokih kultura. Vidite, ja ovdje imam kukuruze i između kukuruza ću sakriti puno gnezdo mladog luka. Tako ste i oslobođeni da ne tražite neka posebna mesta za mladi luk, već mladi luk zaista možete da razbacate svuda po bašti. Uz papriku, uz paradajz, između 2 patliđana, između boranija. Samo ga negde dobro sakrijete jer ja ovdje očekujem rast i bujanje ovih kukuruza koji će uz visoku boraniju koja je sa jedne i sa druge strane ovdje napraviti vrlo ugodnu atmosferu za ovako rano prolećnu kulturu. Još uvijek možete da sadite praziluk u svoju baštu. Sadnice praziluka možete da kupite u rasadnicima ili da posudite od prijatelja, a vi u majski rasadnik ubacite sjeme praziluka karantana. Što se praziluka tiče, u lekcijama, lekciji 3, pre svega objašnjavam kako ćete raditi kombinaciju praziluka u bašti. Praziluk može se ubaci bukvalno između svih velikih kultura, popunjava prostor između paradajza. I jako je važno da imate kontinuitet setve i berbe praziluka. Neka ovo, kao majski rasadnik, bude negde pa i vaš početak. U junu još uvek sejemo slanutak, sve pasulje visoke i niske, vigne i soju. I daću vam sada generalno savjet za setvu semena u junu. Kada u junu ubacujete semena u svoju baštu, morate da znate da su to vrlo visoke temperature. Ako napravite gnezdo u permamodel, napunite ga mešavinom, najvažnije je da dobro zalijete, odnosno rashladite to gnezdo. Seme treba da stavite u rashlađeno gnezdo, a ne u vrelo gnezdo. Ako seme stavite u vrelo gnezdo, verujte mi da ćete imati skuvano ili ispečeno seme. Najveća greška koju rade baštovani je da naklijavaju semena i takve klice ubacuju u junu u svoju baštu. To nemojte ni pošto da radite. Čim ubacite naklijalo seme, odnosno klicu u gnezdo na ovako visokim temperaturama, vi ćete imati skuvanu klicu. Zato je važno da dobro rashladite svoje gnezdo, ubacite seme i svaki dan se potrudite da rashladite nekakvim blagim zalivanjem. Nakon toga ćete vidjeti da ćete dobiti uspeh već nakon nedelju dana. Kada biljke niknu, tada ste oslobođeni tog redovnog zalivanja, samo ćete održavati svoje permamodele i dodavati seno oko samih biljaka. U junu sejemo cvekle. U junu još uvijek možete da sejete kukuruze. Kukuruze sejem u turnusima zato što su oni potrebni za mladu berbu. Dakle, za berbu mladog ploda. Naravno da će zakasniti oni koji kukuruze seju na njivi i potrebno im je suvo zrno kako bi hranili stoku. Za sve nas koji smo u baštama kukuruze možemo da sejemo do 20. juna. Slobodno svaki ćošak bašte iskoristite da ubacite makar po 2 zrna kukuruza kako biste dobili 2 sadnice. Šećerce ne morate da razdvojite ili kokičare, samo one krupne sorte kukuruza, njih morate odvojiti, na taj način dobijete 2 sadnice. Sadnice možete svuda da prebacujete u bašti i o tome sam ozbiljno i obilno pričala u lekciji 4. Ovo je posljednji deo bašte gdje ću postaviti 15 permamodela. Zapravo, kompletan deo je bio ovako zarastao i to je bio mnogo fin
osjećaj zato što su svi insekti, sva živa bića pronašla ovde svoje utočište. U jednom trenutku je naravno potrebno ovo oboriti, ali obaram dozirano kako bi sva ta živa bića mogla da se premeste i pomere. Zapravo, ovako izgleda gredica koja nijednom nije pokošena. Pogledajte, trava je maltene visoka meni, skoro do ramena. Kad god bih ulazila u ovaj deo bašte, ja sam osjećala to zujanje, poseban život, poseban mikroklimat, zato što naravno kompletno ovo lišće stvara posebnu vlažnost. Sada je vreme da se sve to obori, kultiviše. Zapravo obaram ovu travu koja mi je neophodna, dodajem stajnjak, sloj sena i nakon nedelju dana ovde ću obaviti presadnju. Kad kažem presadnja, to bukvalno i mislim. Ovde presađujem višak krastavaca, višak tikvica, svih onih kultura koje sam sejala više u kućicama jer nisam znala kakva je klijavost. Samo ću ih prebaciti i na taj način ću dobiti kompletnu prolećno-letnju zonu bez obzira što je nisam sejala. Na taj način ja sam dobila puno na vremenu. Kada kažem dobila na vremenu, tada mislim dobila vreme za sebe. Konačno mogu da sejem i sadim bez bilo kakvih frustracija, zato što su me oslobodili turnusi i zonirana motivaciona biobašta. Pre neki dan sam brala ove višnje i razmišljala o tome koliko mi taj mir berbe omogućava upravo zonirana bašta. Jer nekada sam morala da žurim, da sve bude spremno, da nekako hajdučki berem i te višnje, da ne uživam u svakom dodiru ove višnje, zato što sam uvek žurila da obavljam više poslova. Zato sada obaram onoliko permamodela koliko mi je to potrebno, zato što znam da mogu u svakom trenutku da sejem, sadim i da dobijem vrhunske rezultate. Zato nas sada čeka jun gde ću ja oboriti 15 permamodela. Pazite, to je jedan prosječan projekat. I da imam baštu, odnosno veliku količinu hrane upravo na ovom novom mestu u bašti. Blitve. Ubacujete patliđane ako imate sadnice. Ubacujete kupusarice ako imate sadnice i to isključivo među niskom boranijom zbog hlada koji mi je neophodan. Od salata možete da sejete atrakciju i kraljicu leta. Pogledajte majski rasadnik. Od kupusarica potpuno otvoreno i u svakom trenutku možete saditi lisnate, keljove i rašta. Tikve i tikve na travi. Možete da sejete tikve, a možete i da presađujete lubenice i dinje ako imate sadnice. Može još uvek da se radi direktna setva bamija. I kelerabe možete čak direktno da posejete u baštu i da ih onda raznosite kao sadnice svuda po bašti. Lufa vam neće dati sigurno sunđer, ali će vam dati fantastične plodove koji spadaju u jedna od mojih omiljenih tikvica. Baštu u junu možete da napunite tikvicama. Ovo je sorta bolonjeze, a ono što je najbolje u junu možete bukvalno sve sorte da posejete i da one stignu za berbu. Kada radim setvu krastavaca ili tikvica, uvek ubacujem više semena zato što testiram klijavost, a s druge strane želim da budem praktična. Ove sadnice koje niknu se uvek mogu prenositi na neke druge permamodele. Dakle, najvažnija stvar je da imate sadnice. Tako ću ja sada u junu da na novi prostor koji sam kreirala prebacim višak sadnice iz svih ovih kućica. Višak krastavaca, lufa, lagenarija, tikvica i tikava. I na taj način dobit ću jedan deo bašte koji će imati laku dinamiku, to je dinamika 3, vrlo jednostavno za održavanje, a bit će puna hrane. Što se boba tiče, pokušala sam da ga uzgojim u različitim fazama. Dobro je prošao onaj koji sam uzgajala od maja meseca, ali onaj u junu se nije pokazao kao efikasan, tako da za bob nekako nemamo mogućnost ponavljanja. Ali kada je u pitanju mrkva, nju sam rekla da je ne možete sada sejati više zato što mrkva ne podnosi jako tople tunele. Zapravo, seme mrkve se stratifikuje. Sada zamislite ako se nečije seme stratifikuje, dakle podnosi niske temperature,
sasvim je logično da ne podnosi visoke temperature. Ali ovdje možete da budete mudri. Zapravo, ako imate bilo kog rođaka, prijatelja, komšiju koji je baštovan i koji je gusto posejao mrkvu, možete da tražite od njega sadnice kada je bude proređivao i te sadnice možete da ubacite u svoju baštu. Zapravo, sadnice odlično podnose visoke temperature i toplotu tunela za razliku od semena. Postoji još jedna kultura koju sada ne možemo nikako da sejemo ili sadimo. U pitanju je beli luk. Beli luk zaista ne podnosi visoke temperature i potrebno je posaditi ga na vreme. Ne možemo da sadimo ni crni luk za glavičenje zato što neće stići da formira glavicu, mada svima savjetujem da probate. Ja ne mogu da budem kompetentna za ono što će priroda da nam pripremi za ovu sezonu. Ono što je sigurno, crni luk ne podnosi visoke temperature. Iako ga sada sadite za glavičenje, jako je bitno da ga dobro sakrijete između visokih kultura. Ali ono što sada svakako sadimo jeste luk za mladu berbu. Sada se setite kako sam dala savjet da kupite jednu vrećicu luka i da je držite u frižideru. Vidite, sada je vreme da izvadite tu vrećicu luka i da obavimo sadnju mladog luka. Zapravo, vi treba da imate mladi luk u kontinuitetu u svojoj bašti. Ja znam da ga mi još uvek nismo izvadili, jer ovi projekti i kompletna platforma zapravo ima program u kome ima zaista puno mladog luka u bašti. Vi treba da imate uvek ogromnu količinu hrane, jer mladi luk može da se kuva jednako kao i stari. Ali sada je vreme da pojačamo taj kontingent lukova, zato što je mnogo lepo kada u avgustu berete paradajz, berete krastavce i pritom imate berbu mladog luka. Tada mladi luk zaista ne može da se kupi niti u jednom marketu.